Odavno nije vladalo tako veliko interesovanje za jednu predstavu kao što se desilo sinoć u Kulturnom centru Zlatibor za komediju Svlačenje. Da li je za to zaslužan pisac teksta Mirjana Bobić-Mojsilović ili glumački tandem Jelica Sretenović i Katarina Žutić, tek sala je bila popunjena do poslednjeg sedišta i Svlačenje je moglo da počne. A ko se svlačio i zašto? U užem smislu jedna supruga i njena suparnica. U širem smislu, mnogi u publici koji su se u pauzama smeha malo preispitivali o smislu života i pravim vrednostima. Htela sam da se obračunam sa svim tim nekim ženama, oštrokonđama i uopšte tako jednim površnim osobama koje zdravo za gotovo šta je moderno, samo to i ništa više. To je jedan tako ograničeni pristup životu i svemu. Somatizujemo naše emocije. Znači, mi somatizujemo naš ne razumijem što ću kažem. Znači, pogledaj se u gledalo. Šta radimo? Sav teret života mi svalimo na leđa. Znači, ako vas boli u predelu ramena, to znači da ste izgubili životnu radost od ogromnih brinjenja. Mislim, hello. Pa da, ono, u smislu hello, cijela Srbija je pogrbljena. Došlo je vreme drugačijih razmišljanja. Manje se čita, manje se na obrazovanje stavlja akcenat, što je loše. Ali sve će to da se vrati, mora da se vrati. Ne treba da budemo toliko kritični, jer ipak sadržaj mora da pobedi. Hoćete da kažete da su njegove kaže moje tekst? Da. Ova komedija igra se skoro 10 godina, a videla ju je publika širom Srbije, ali i zemljene kugle. Glumačka, vrcava igra i verodostojnost likova su samo jedan bitan deo u nizu koji opisuje uspeh predstave. Duo drama je specifičan jedna disciplina pozorišna, jer partneri se oslanjaju jedni na druge. I jako je to bitno ko vam je partner, eto, ja imam sreću da imam Jelicu za partnera, pa mi je mnogo lakše. Mnogo mi je drago da smo igrali na Zlatibor. Nikad je nismo igrali na Zlatibor, inače nam se dešava da se vraćamo više puta, recimo u Novi Sad i to. Prvi put sam u ovom kulturnom centru koji vam je divan. Stvarno je divan, za ponos vam je. Divna je publika i divno nas je pozdravila. I mi smo ispunjene.